Moja sljedeća gošća napisala je čak 6 romana. Ima samo 27 godina. Danas sve neka talentovana deca i omladina, ili tako? Nju sigurno znate ako pratite društvene mreže, jer je drugačija od svih i možda zato ima drugačiji kontra nadimak. Moja gošća je ostoji lepotica, a tek će, kaže, kada preživi 27 to biti. Baš tako. Preživati 27 zove se njen novi roman koji sam pročitala u dahu. I ne samo ja. Juče sretnem kolegu čija ćerka od 13 godina čita Jelenu Nikolić, kontrakulturnu i roman Preživeti 27. Jelena, dobar dan, dobro mi došlo, pa ovo je odličan razlog da se ponovo vidimo. Toliko se radujem što se vidimo. Pa pogledajte ovo lepoticu i čestitke još jednom ovako i preko tka jedan televizije. Evo samo se okreni ka kameri da te, pa je li to današnji look? Pa da. Za moju emisiju? Samo za tvoju emisiju. Znači, odlična si. Ja čisam ove resice. Resice su, haljina je to, sve. Pa, sve. Izvoli, sedi, čestitke još jednom za novi roman Preživeti 27, ja ga pročitala u dahu. Divno, sad će to naša kamera da zabeleži. I stvarno je takav. I ti si mi rekla da nekako, ajde sad da iskoristim to druženje i kafe sa tobom, da ti se najviše dopada ovaj roman od svih, kad pričamo o tome, ne znam. Znači, nema kod tebe ono, svi romani su kao moja deca. Ja volim da kažem da je ovo jedini interaktivni roman, da sam ga onako pisani u prvom licu, ceo je autobiografski i nema narativa kao što recimo ima u nekim knjigama koje sam do sada pisala, da se dešava neki zanimljiv, dramaturški, zanimljivi narativ. Ovo je više bukvalno priča, moja iskrena priča i priča o mom poslu uopšte. I onome što ja zapravo radim, i ono mi je zanimljivo da na taj način prenosim svoje iskustva. Nekako sam zamislila da ovo treba da izgleda kao da smo seli na kafu i da razmenjujemo iskustva. Inače mi je izuzetna čast da je ovo šesta knjiga po redu iza koje je na promociji stajala Natalija Milosavljević, mislim, malo li je. To jeste, ja, tako je. Hvala ti na tome. Ono što je meni super u celoj priči, ja volim knjige koje su autobiografske, odnosno romane, i volim kada je sve u prvom licu. Prosto ne mora čak da bude ni autobiografsko, koliko je sve ja bila, ja uradila, ja probala nekako nad mene. Tako je, ima taj prvi moment i velika je moć u tome kada nešto stvarno pišeš u prvom licu, posebno ako je autobiografija. U romanu si napisala, pazi ovako, i opisala detaljno kako izgleda devojčica od 8 ili 10 godina života koja se susreće sa dijabetesom, koji je tebi tada ustanovljen u koliko? 10. godine je bilo pitanje. 10. godina. Da, 10. ne, 11. Detaljno opisuješ kako je sve to bilo izgledalo za tebe, tvoju majku, tvoje roditelje, tvoju okolinu i za školarce, odnosno tvoje drugare u školi. I sad ima jedan moment, da ne prepričavam, čitat ćete Preživeti 27, gde objašnjavaš kako u toj prvoj fazi prosto više niko nije želao da se druži sa tobom, da bi vrlo brzo svako želao da bude kao ti. Kako si došla do tog trenutka da, ja znam odgovor, ali evo sad svima ispričaj, da prosto sve u svoju korist u životu gledaš i onda namestiš tako? Ja sam taj dijabetes posmatrala kao nešto što je zapravo prelepo i što se meni desilo. I obično ljudi kad krenem da pričam sa njima kao, jao Jelena, kako si morbidna. Ja kažem, nije uopšte tako, već nekako treba da se trudiš da od svake situacije u životu uzmeš najbolje što ti ona pruža. Ja sam u 10. na 11. godinu bila jako nekako željna svega. Tu su se krili slatkiši, ono da niko ne vidi, pošto sam bila onako buckica. I kao, pojedem pa kao sakrijem da se ne vidi, kao neću se ugojiti. I sećam se da mi je ono obsesija otprilike u životu bila, jao, vaga za meranje telesne težine. Znači, ako sednem, ako pogledam koliko sam se ugojila, to mi je ono kao bila obsesija. Da. I verovala sam da nisam dobila dijabetes, verujem da bih bila jako onako bahata, da ne bih vodila računa uopšte, ne bih bila disciplinovana uopšte, jer sam onako još ko klinka se zatrpavala obavezama i svim i svačim. I te kad se desio dijabetes, kad sam ja naučila, ok, sada ćeš da daš prvu dozu insulina, pa drugu, pa treću, pa onda uveče, ja sam tad naučila da svaki dan mora da ima onako raspored, da sve mora se radi u određeno vreme i neizmjerno sam zahvalna onako i Bogu i životu na svemu tome. Ali to si naučila već u 10. godini. Da, i tad sam nekako uvek bila kao neka odrasla osoba. Da. I u školi baš sam, pisala sam o tome i to je zapravo moment koji me i rasplakao na promociji kada si čitala. Da. Nekako sam na početku, ono, mama mi pošalje hranu i stavi mi u činicu
I sad ono svi imali smo to jedno popularno mesto u Čačku gde su se jeli slatkiši, sećam se peciva sa čokoladom, meni je to tad kao bilo wow. I oni to klopaju, a ja kao ono jedem salaticu ili kao sarmice koju mi je mama spakovala i uvek je bilo kao zašto ja ne mogu kao i oni, mislim kao tehnički mogu, ali ne želim da imam probleme i tako dalje. I onda sam ja bukvalno te svoje posudice koristila kao neki ono trend i onda sam svaki put ja kao klopim to i kao ljudi, ali vi nemate ovo kao da jedete. I onda je bilo, već za dve nedelje su sve devojčice kao vodile zdrav život i nosile činice od kuće, ja kao dobre, radim kao sve. Želele da budu kontrakulturna. Da. A kad si postala pisac? Ja sam jako rano krenula da se izražavam kroz pisanje, jer sam smatrala da mi je to nekako najlepši i najmanje, ne bih verovala, ali najmanje subjektivan način da ja izrazim neko svoje mišljenje, zato što sam imala osjećaj da me tad niko ne osuđuje. Ako ja sam napisala, pa vi kako hoćete. Mogu da uradim šta god želim i sa mojim junacima i sa situacijama, jer nekako ja tu biram šta će da se desi i mi kad to čitamo, prosto mogo je da kaže bilo ko. I super mi je bio način da se prosto ogradim od same sebe i da nešto sebi priznam i da napišem. I onda su bila ta takmičenja kreativnog pisanja, mislim od mog recimo petog razreda, da je to ono intenzivno krenulo i da su tad profesori svi nekako prepoznavali te kvalitete i znala sam da ću pisati književnost bukvalno ono u sedmom razredu otprilike. Da, tad sam bila onako odlučna da uradim. I onda je došla i produkcija i sve to zajedno. Tačno, danas je stvarno sve to zajedno, sve nekako multi spojeno i nemate neke velike razlike u poslovima, što je na kraju krajeva i dobro. Eto te, 27 godina, šesti roman po redu, nećeš se zaustaviti ovde, svaki je vetar u leđa za sledeći. Jeste, jeste, i nekako ja volim taj način, razmišljala sam kao da li da napravim neku radionicu, da pričam sa klincima koji, ne znam, imaju recimo problem sa dijabetesom ili sa klincima koji imaju problem sa cyberbullyingom, sa nasiljem na internetu ili sa nekim ljudima koji imaju problem sa samopouzdanjem. I kao ne, neću ipak pričati sa njima, najbolje je da im ja to sve napišem jer oni su navikli da mene čuju na taj način. I nekako uvek mi treba neko malo vreme koje prođe od knjige do knjige, da ja nešto novo naučim, popričam sa ljudima, saznam neke nove priče i tako skupljam narednu priču. Jel ti se sviđa ova moja ljuljaška? Prava je vikend ljuljaška. Idemo na ljuljašku zato što tamo radimo leksikon poznatih, pa si mi ti danas gost, izvoli. A dok ne dođemo tamo, da mi kažeš gde se mogu kupiti tvoje knjige? U svim knjižarama u Beogradu i u Srbiji. Dakle, Vulkan, Dereta, hvala. Dobro. Čigoja. Preko tvoje stranice. Ili preko stranice, tako je. Znam da si aktivna na Instagram profilu, naravno kao kontrakulturna i sad ćeš mi objasniti gde ti je nadimak, kako si dobila taj nadimak. Dakle, tamo si svakodnevno prosto, jesi influencerka i to je još jedan posao koje odlično radiš. E, a u leksikonu, koliko dugo nisi popunjavala leksikon? Baš dugo. I to me raduje zapravo sada. Pa da, zato sam ga spremila. Slušaj, ovo kaže ime i prezime i nadimak. Jelena Nikolić, kontrakulturna. A zašto kontrakulturna? Zato što bio je čas sociologije i sećam se da je profesorka pričala kao o kontrakulturi, kao o jednoj subkulturi kojoj pripadaju neki buntovnici, ljudi koji se nisu uklapali. Ja sam to tako želela da budem ta osoba. I sećam se, došla sam kući kao sada ću se preimenujem na svim društvenim mrežama i postaću kontrakulturna. I na kraju se ispostavilo da je to zapravo super i da je to neki nickname po kom me ljudi pamte. Ja stvarno imam totalno neko ime koje se čuje svakog dana, ali obično kad se javim i kažem zdravo Jelena, ovde svi su u fazonu, ko je Jelena? Ja kao kontrakulturna, a pa ti si kao... Ne, Jelena Nikolić, ništa dobro. Kontrakulturno, okej, da. Omiljeni deo dana. Omiljeni deo dana, volim jutro i inače volim da se probudim rano. Čim se probudim kasno, mislim nekako da mi je dan otišao, ali jutro volim. Ranije sam trenirala pre posla i uvek sam ono hvatila tih 6-7 ujutru. To mi je bilo onako baš najlepše. Omiljeno jelo? Omiljeno jelo... Ja jako, jako volim sataraš. Ja volim srpske, ja volim kuvane jela. Da, da, da. Sataraš obožavam, pržena paprika. Ja isto. Volim, volim. Jel čuješ, Jano? Znači, sataraš sledeći put kad dođe kontra. Omiljeno piće? Omiljeno piće... Ja volim konjak. Dobar konjak kad je alkohol u pitanju.
A kad je voda u pitanju, voda. A kad je u pitanju ostalo, ja živim na čajevima i na leto i zimi i u bilo koje doba dana nekako uvek volim da popijem čaj. Najbolji drug i najbolja drugarica? Imam ih neverovatnih pet, tako ne mogu nikog specijalno da odvojim, ali tu su Vlada, tu je Stefan, tu je Tamara, tu je Jelena, sve ih obožavam, oni rade sa mnom i mnogo se volimo. Omiljena boja? Pa nije da je boja, ali jako volim crno. Jako, jako i volim tu garderobu i uvijek mi deluje jako prefinjeno, elegantno. Neko i kad se ne trudiš pretjerano, ako je crno, prolazi. Jeste, to jeste. Na pusto ostrvo, pazi ovako, povela bi pod A prijatelja, pod B dečka, pod C nekog iz porodice. U, ali mi je to teško. Znala sam, zato sam i stavila. Pih, pih. Jao, tenzica. Dobro danas, evo, nedelja, evo, vikend na K1, gledaš mene, ja ti kažem koga ćeš da povedeš, danas, eto, ne mora to znači... Vikend volim da provedem sa svojim partnerom, nekako, to je jedino vreme kad smo stvarno po čitav dan zajedno, jer i živimo zajedno, ali on je ono prvi deo dana uvek na poslu i obično se viđamo uveče kada se vratimo sa poslova. Tako da ajde, ako je vikendom, onda bih njega povela. Dobro, ako želite negdje da izađete iz Beograda i da odete na primjer u Čačak, pošto je Jelena rodom iz Čačka, tamo je porodica. Tako je. I nemoj sad da se iznenadiš, gledaj u neku od ovih monitora koliko ih ima već ovde. Imam jedno iznenađenje za tebe. Neko je želeo da nam ispriča nešto o Jeleni. Što niko ne zna, a ko je to njena omiljena osoba u životu. Evo, gledaj. Kada je bila najmanja, živjela je ovdje, u ovoj kući, tu se i rodila. A bila je dosta posebno dete od samog rođenja. Ne znam što drugo da kažem, osim da sam srećna što mi je ćerka. I što mi je zaista u život unela jako, jako mnogo radosti i ono što bih sada htjela da ju poručim, da za jednu stvar uopšte nije bilo u pravu. Nekako dok sam bila mlađa i dok je ona bila mala, nekako nisam ni shvatala da nju užasno boli pomisao da smo mi kao roditelji mislili da je starija čerka pametnija, da je mudrija, da smo zadovoljniji njome, zato što je ona zaista bila potpuno štreba što se tiče škole. Naprotiv, bezgranično smo ponosni na sve što je uradila u životu. Samo su to dve devojke koje su potpuno različite. Jedna je jako racionalna, a druga je emotivni umetnik koji na svoj način daje bar toliko koliko daje i sestra. Tako da, djeco, nismo nikada bili razočarani. Ovo je Jelina porodica. Sa nama je rasta i mi smo odgajali i volimo je od uvek i za uvek. Kako su zvati? Ja baš si me iznenadila. To je porodica i ovo je iznenađenje za kontrakulturnu. Baš si me iznenadila. Jel da? Baš onako. Pune su ti oči suza. Jesu. I moja mama onako... Prvo, ne mogu da verujem da se snimila, to je, sigurna sam zbog toga što si ti njena ljubimica i što ona meni kaže, jao, ideš u vikend jutro, ja jako želim stalno. Ali sad gleda ovo. Da, ja stalno želim da se pojaviš u vikendu sa Natalijom, da budiš tu, ja obožavam Nataliju. Ja kažem, mama, znam, svaki put mi to pričaš. Tako da ne mogu da verujem da se uopšte snimila za vikend na K1, nekako mi je to wow i hvala ti na tome. Sad kad nas gleda, poručuje nešto, eto. Mama, znaš da te volim najviše na svetu i hvala ti što si pristala da se snimiš i stvarno si mi ulepšala ovaj najomiljeni deo dana. Jeste, pričala je još mnogo toga, naravno, takve su, znaš, kakve su televizijske forme. Da možemo, dali bi još više od sebe, ali uvijek je zanimljivo i da pomenemo i to koliko nekada nemamo vremena ni za roditelje, ni za ono što nam oni pričaju i bilo mi je jako zanimljivo s obzirom da sad živi na relaciji Čačak-Beograd, nemamo nikada vremena dovoljno za ono i onda tek sada kad ih vidimo da to pričaju nama, uvijek se raspilavimo, a zapravo uvijek su nam tu jedna je majka, što ja kažem u svakom slučaju. I oni su tvoja podrška i od momenta kada su saznali da ćeš ti boriti sa dijabetesom i za sve. I za sve što ti zamisliš, a mnogo je toga. Kakvi smo mi se stalno držimo zajedno. I neka tako i bude. Znači, sljedeća knjiga se piše ili se samo razmišljaš uvijek o romanu? Sad pričam sa ljudima. To mi je onako, uvek mi je to jako važno da ispričam ljudima, da ih pitam šta ima stvarno novo, da saslušam šta ima novo, da mi ispričaju neku svoju priču, jer ja o tome volim da pišem i uvek mi treba to vreme da
kada završim sa pisanjem, uglavnom čitam i pričam sa ljudima. Tad se ne bacam na pisanje, uopšte ne ulazim u taj deo sebe, već ono, slušam priče, čitam knjige, gledam filmove i onda se samo jednu večer probudim i krenem. Hoće li nešto, ako budemo pričali, nas dve ući u sledeći roman? Pa, možda ono što sam ti rekao. Ali nekako zaštiti, da znaš da štitim ljude koji su rekli. Obavezno, obavezno, a ja ću ipak da kažem u emisiji, taj deo je moj. Ali dobro, hvala još jednom i tebi i hvala mami i tati što su bili deo ovog iznadženja. I čitamo Preživjeti 27